Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić danas je boravio u Pirotu i Babušnici. Posle razgovora sa predsednicom opštine Babušnica Slađanom Nikolić, ministar Ružić je razgovarao i sa zamenikom gradonačelnika Pirota Vidojkom Panajotovićem i predstavnicima gradske uprave. Da imamo odličnu saradnju sa Ministarstvom državne uprave i lokalnom samoupravu i da ćemo tako nastaviti dalje. Ja sam izneo ono probleme koje imamo, to svi znamo ovde, problem oko radne snage i zabrana zapošljavanja. Rekao sam da u opštini fale jedno 36 radnika, da na nivou lokalne samouprave jedno 80-ak i da smo stvarno u problemu, a plus toga imamo problem i sa domom zdravlja, gde fale isto, radnici, lekari, bolnica, ali nadam se da ćemo taj problem rešiti. Ministar Ružić istakao je da se naša lokalna samouprava do sada po ovom pitanju ponašala racionalno i da veruje da će problem oko zapošljavanja biti rešen. Imajući u vidu da je Pirot pre svega racionalan i naravno da ima finansijskih potencijala da se naravno i ta nova radna mesta pokriju budžetu. Tako da ćemo svakako na nekoj od sledećih komisija vlade imati na dnevnom redu, siguran sam, i grad Pirot. Podsećam da je za ovih godinu i po dana 13 novih mesta odobreno na komisiji vlade, 13 novih radnih mesta za grad Pirot i mislim da je to takođe veoma značajno i praktično putokaz u kom pravcu se krećemo. Ne želimo kao vlada da dozvolimo ono što se ranijih godina dešavalo i zato je došlo do te odluke o racionalizaciji, dakle da se nenamenski troše sredstva, da se ljudi zapošljavaju na jedan neodgovoran način, da dozvoljavamo javašluk. Ono što je važno, to je da je Pirot se uvek i tada i pre toga domaćinski odnosio prema ovoj problematici i zato Pirot i zaslužuje da bude naravno u tom smislu i sagledano. Govoreći o odličnoj saradnji sa našom lokalnom samoupravom, ministar Ružić je podsjetio na projekte koji su do sada realizovani uz podršku ministarstva. Odobrena su sredstva iz Fonda za lokal u prošle godini za potrebe unapređenja e-uprave. To je bilo nekih 3 miliona dinara. Očekujemo da se tokom ove godine takođe iz Fonda za jedinstveno upravno mesto, odobreno 5 miliona i 200 hiljada dinara, da se praktično realizuje i taj projekat i da se objedine sve procedure na jednom mestu kako bi građanima, žiteljkama, žiteljima Pirota podastrili sve ono što mogu biti usluge u uslužnom centru koji je takođe jedan od onih koji je mnogo ranije počeo da funkcioniše u Srbiji. Zato takođe i Pirot i naravno i gradonačelnik Vasić i njegovi saradnici i gospodin Panajotović, svi zaslužuju pohvale. Pirot je dobio i 13,7 miliona dinara za potrebe predškolske ustanove Čika Jova Zmaj preko kabineta ministarke bez portfelja koja je zadužena za demografiju i populacijunu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Ukupna vrednost tog projekta je 16,1 milion dinara. Početkom aprila biće raspisani novi konkurs Fonda za lokalne samouprave. Ružić očekuje da će grad Pirot i ostale opštine Pirotskog okruga imati dobre projekte kako bi nova sredstva stigla u Pirotski okrug. Posle obilaska gradske uprave, ministar Ružić je bio i gost naše medijske kuće. Ekskluzivni intervju sa njim moći ćete da vidite u petak 29. marta u emisiji Oni kažu, koja je na našem programu od 21 sat.